Koristi, čiji si, kako zoveš? Ja ću brati. Ajde, kreni malo da voziš. Šta su to, roleri? Bravo, Jotin. Bravo, kralju! Svaka čast! Odlično! Kako je bilo? Svaka čast, ajde mahni. Ćao. Šta si, čiji si? Mihajlo Radojević. Šta si došao ovdje, da voziš rolere? Ajde, piči, ajde. Dobre, pobeže mi Mihajlo. Ćao, mahni, druže. Ćao.